A ko zna šta je on tviko, bok te. Ne mora znam za što ti, možda nešto u PC-u. Pa ja znam ljude koji imaju makro. Mislim, dobro, to nije ono, ništa. Evo ja, dok si me. A znaš ono za dropat hammer? Da. Dok to poslije makro. Klikneš jedan gum, sve ti se napravi. Ovo je uvijek i najbolje ima, kreka. Mislim, ideš na steni u desu. Solo. Da. Neki bug sa lendu tam na onaj chest. Bilo to, ali puci na. Neki frajer ti lenda, pick upa sve, i gold i sve. Pa dobro. Pa to sam ja dvoje, to sam ja napravio su kapu. Dvojica me 50-50 na onu chestu god, na mom mjestu. I priča lenda dole, na chestu ja lenda na gornji, oba dvojica sve iz chestu uzmem. Da sam mislil ni gold uzeli. Eto, kako placer. Još su onaj Voltix i... Ne znam kako mi se time je zvao. Proplayer je neki. Dobio sam najbolji gun što sam mogli dobiti šest. Dobio sam Maven. I... Ništa ne mogu. Dobro, koliko je tu ljudi? Ne mogu ti pobjeći. Maš jedan metak u šarigan. A to znaš? Jes, ti moj jedan. Koji je PC-a, šta je ovo? Čekaj. Igram. Šta igram? Pa ne znam, baš speed. Kako? Reci je grindaš. To je ono random. Ali igraš solo cash cup? Igram, ali ne znam će igra finals. Što? Ma iću na utakmicu igrat. A šta ti neš kvalat? Pa onda neš ni igra finals, svaka. Streamat će kat ovako. Ili tako. Dobro, koji kurac. Dobro, ja sam došli tu frikeriš samo ona da uzem loot. Super, imaš metaka za šaljen, opet ih ne. Ja sam cijeli kap toliko, a ne vrde se podao na kutu. Ja ne znam, ja što nisam kvalit, to nije do mene. Kako? Pa ne znam, ti ja ne znam, ne znam što sam ja trebao radit bolje. Kvalit. Need some lose a fight to mid game, dođem u endgame. Fuck! Max moving, max edge. Bez kamera. Djeco, ljudi. Nemam ništa, cijeli tim je novi na meni. Please, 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 aaaah! Dobio sam zaknije skladati, ne brini se. Dead sam, pa ne može jebote, nisam se ni rebootao, 7 timova na meni, ono. Evo, nema metaka u shotgun. Nije me ja fikeriš ako uspiješ dođi do mene. Nije me trsto, je moguć? U. Bije par u meni. Pa da ih me mag damage, je super. Cijeli novi tim na mene. Jel se možeš hamera do mene? Mogu, mogu. Ali ovaj Maven je uopće... Sam da ima metaka. Da nije dobro ime. A zato ti kažem da si da dođeš. Ne oko. Daj metke heal ako imaš. Ti za kvatio 15 dolara drop mapu. Heela nemaš. I tam je za imaš fender. Ah, što teško pada, kviziju. 15 dolara. Pize, kod me kvizi. A, znači kvizi. Zašto pize kvatio 15 dolara drop mapu. Ne znam. Imam ja drop mapu plaćeno za slep. Šta će mi to? Ne znam. 80, još nešto. Rekano ovaj, nemam nešto, 3 skills cijel. Pa neko, ko te razvaja. Aha, super, cheater, još jedan. Jo, mili čovjek. Ja hammer prikriš, pazim. Imaš shielda, nemaš? Imam, jedan bi. Hajde dođi. 40. Teško. Još tim iza. Znam. Ide mi. A koliko vas je jebote? 4 tima.
E ti brat se zabiješ. Ne, ovo je kritič. Dolje. 130. Oni sad bježe. Odi na ovo, odi na ovo. Nemo se. No ja niti nemam na jednu, se moram. Softić. Ne tako ne tako da bi bilo. Sad što healat. Opet mačka prede. Jebi ga. Neki dan to ne, neki dan se to ne desi. Ne resi to. Pa nemaš kartice. Udim klima to u nam idu. Ajde odimo po karticu. Evo sam da se pazim. Od kute puca? Stavljena. Stavljena. Ovdje on po reboot, e. To je još nisam lijepo. Rekan van. Se da trošim bim biviš. Evo ga nema ne lijepo. Ok, Čiče vino prvi game stres 3 nije kvala. Čiče ni kvala. Čiče. Bio je iza Fiče jedno mjesto. A Fiče drugi game minus 26 nije kvala. Trule, dođi helpe. Ljudi, ja ću se ubit, ja ne, imam 13 kila, ne mogu preživjet. Biće mi sljedeći lan, šta misli? Vjerojatno se. Ak će bit. Bilo bi dobro opet ozio. E gledaj ovo, gledaj se baci šta će napraviti. Aj, molim te napraviti. U Osijeku, ali na više dana onako. Ovo malo, premalo mi je. Ovo je big. Škole, ne može na duži. Pa prakti ljeta, praznika. Ili u Splitu da napravi. A ne, u Splitu. To ti ne daš da tebi prodavati. Pa svima je daleko. Hvala. Osim Zagreba. Osim Zagrebu, samo od onak 9 sati vožnje. Kad bi došao Zagreb da bude? Da, pa došao bi i u Zagreb i Beograd da bude. Evo Beograd, ne bi. Sada što druga je država. Pa dobro, pa sve znam. Pa dobro, jebem ti DMR mrtvi. Sa 300 metara me pukne. Ale smara. Kovac? Budu bila. Sto. Sto. No si kriš, ti skivala. Treba ih ispred. Koko? A, super lik ima. Pokočan. Najbolja stvar u solosima, Danger, Hero i oni, kad ga sad da mi kupne. Ne, ja ne mogu, ljudi. Demo. Ajmo tu vi tu igrat. Hoš se. Trule. Aj. A Peter onda si, aj nađi se još jednog za 3v3, ako hoš se. Oko bro, neko. Ušao sam 3 na 3, drža, umro sam 2 puta, da. Koliko mi se igra Elite Cup, joj, jedan čekam. Pa nećeš mi prođe. Igra se i meni, ali nisam u njemu. Aha, pošto ne igra, ne kvalaš. To ne kvalaš. Ne mogu. Ne od tematik pristup. Ti si od prvog dana challengeru. Dvije sezone. Obje si od prvog dana. Da. 105 na tom. Ja sam bio hard stack contender. Nisam mogao kvalat boksi.
i onda dođe skoro otvoram challenger ili... Ne ide, znam da vidim. I ovaj tu...